Poštovani gledalci, javljamo se sa grčko-makedonske granice gde su jutros izbili masovni neredi. Sa nama je jedan od naših turista iz poslednje ture, pa da ga pitamo šta se tačno desilo. Pa, pušilo se puno trave, to je bilo ludilo, brate. Znači, prvo su došli vatrogasci, počeli su tu da pale tu travu, a neki carinici su htjeli da priteknu pomoć, ali vatrogasci su se pobunili što im se ovi mešaju u posao oko trave i oni su blokirali granicu totalno i tako došlo do ovog zastoja. Inače, na moru je bilo stvarno super, i da se nije pušilo toliko trave, veruj mi, brate, ostali bi mi još 15 dana tamo. More ko more, znači, razne ribe, somovi, šarani, fileti od skuše, snaga mora, ajne mora, znači... a bio tu neki Engles sa nama, nacvrtu se ko stoka i počeo džuska ko James Bond. Oj, James Brown, ja. Svi smo bili na gajbiju. Počeo da džuska ko James Brown, I feel good. Znaš, strašno, mislim. Eto, čuli ste, drama na granici je okončena, trava se više ne puši, ali ćemo i dalje pratiti situaciju i redovno vas izveštavati o tome. Super si, hvala ti puno. Slobodno zovi opet kad treba, tu sam. Ba nisam mogo nikog da navatam za izjavu, nema šanse, brate, ovi ludaci blokirali tamo ceo aerodrom, haos. Hvala ti puno. Ma nema na čemu, bre, dođeš mi pivcu u kafani. Ma no frk spray, take it easy, ej. Stiže Vopsić, dođi u kafanu. Ćao.